zapevati nešto moje novo, da vidite šta sam radila dok nisam bila ovde kod vas, pa možda ćemo mi opet očiti. Možda. Ajmo se i Da vidimo u kom ritmu idemo. Hvala ti. Zarazna. I da ozdraviš brzo. I da ozdraviš brzo, i da mi svi ozdravite. I svi me pozdravite, svi me pozdravite. Svi su te Pa mislim, ko može, taj će da ozdravi. I šta ti kažeš? Idemo dalje, ja ću ispratiti pesmu. Ajde. Jako Evropa i za Ekija i... Ajde. Kad se pojavim, ja ću tako.
kad je čuo tekst. Otišao da puši. Mnogo vam reći da trebate. Ajmo jedan veliki pozdrav, ali za kompletnu južnu Srbiju. Svaka kuća vas gleda. Za južnu prugu, a predstavnica zna se ko je. Ajde, ja ću malo zapevati i onda ćemo preći neke druge ritmove. Naravno. Šabanja, topla voda, slični reči razvoda. Šabanja, topla voda, slični reči razvoda.
drugačije. Ja sam rekla u startu, rekao, vidi, ovo jeste emisija, nazovi tako. Ali ta emisija ne treba, 45 minuta, 2 sata, 5 sati. Ovo mora se živi ovde. Znači, mora bude, može se folira mesec, 2. Nedelju, 2, više ne može, puca se. Ma kakvi ne može ni toliko. Nego drugu stvar hoću ti kažem, ovo nije emisija. Ovo izgleda da je emisija, ovo je život, Život emisija, zato se i zove reality show. Ma to se samo tako zove. Pa, reality, stvarno show je show, znači 2 stvari upakovane u jednu. Jer ovde živite život. Vidjet ćeš, ja sam mislila kad izađem napolje, smejala sam se kad kažu jao, kao koliko provedeš. Baš kad znaš da si čist. Tako je. Drugo. Ti progovoriš samo 2 rečenice, mali. Tap, tap, tap i ona. Nastavim dalje. Tako je. Recimo, ali pazi, znaš kad si čist? U jednom trenutku nisam imala vazduha. Znam da i tu vruće mi je bilo mnogo. Gde, pazi, nekom drugom da su radili, podneli bi tužbe. Da. Meni ne podane. Znaš zašto? Nego? Ne znam ko je moj čovek. Pa je od vrućine. Ja znam da sam posle 2 godine Pa, braka mislim, zagušljivo je, znaš. Tako je. Znam. I neispavani, da. I sad što će dođe neka budaletina, jer bre, ne znam mogu da kako uhvatim. te Ili vređa. čuo to od nekog. Da. Tako je. Bravo. I tako se nalupete, samo ga pogledam kao govno. I što bi se obazirala, jer pazi, jako se obazirala. Jo, jadna, skroz je. Skroz je jadna luda. Kada nešto se sigura, a već te nerviraju sa tim nečim. Oblačno. Sa nečim... Tamburaši. Pa nisi ni ti siguran, pa hoćeš da dopričaš, a moraš da raspraviš. Pa se upecaš, pa planeš. Da. Ili u tom slučaju, ili si labilna ličnost, razumeš? Mislim, nema treće. Ali ako ti znaš šta je crno, a šta belo, naravno, reći onda me isprovocirala pa na najgoru provokaciju. Ja sam tebe danas gledala. Recimo, uživjela sam se. I sad, ko se ne uživi, reći će šta je ova drama, šta se jebote, kakva veza sa mamom, sestrom, šta li si već rekla, čerkom, spakovali ti, tebi je to jedina veza sa porodicom. Ali ja to kapiram. Jer znam šta znači, šta je meni značilo. Ja ne znam, ja sam kasnije saznala da je moj sin došao, da je njih 30 došlo ovde do kapije. I ja sam to tek kasnije saznala, ali tog sekunda kad oni dolaze zovu me, zadruge stigla ti je Vesna od kuće, preslaka i tako dalje, par svačica. I samo izvlačim majicu na kojoj piše sam protiv svih Munze Konza. Pazi, ja sam Zemunka rođena, razumeš? Pazi, znaš ti šta je kod nas? Šta je kod nas, Munze Konza? To navala emocija, sam protiv svih. Ovoga mi krasne ljudi. Ja sam uzela onu majicu, ja sam počela da ljubim, ja sam počela se tresem, ja sam 1000 poruka dobila kroz tu majicu. To je dodir sa mojim sinom, jer nema ko drugi da mi pošalje sve moj sin. To sam ja isto danas rekla, To mi je podrška mojih, znači, Zemuna. Ja sam 1000, ja sam izletela, ja sam počela svima da mašem s onom majicom. I pazi, pojedinci su to shvatili, evo je, kurči se, kao sama protiv svih. Ja kažem, ćemo, pa zašto si đubre toliko, jebo? Pa što si đubre što okrećeš na tu vodenicu, bre? Tako je, zašto na tu vodenicu? Jebote, zašto? Vidiš, meni su se, kad sam tebe videla u onom sekundu ko si pukla, da rekao, jebem u mater, mislim, pa pusti nek se izvrišti, jebote. To je tvoja emocija, to je tvoj dodir, tvoje to... Razumela sam te. Razumela si me, naravno. Da. I razumete svako koje ima. Evo ti, ja nešto ne volim, ali već mu Naravno. Neće mi dugo, Zašto pa ne očekujem, Nema crtanja. Ali ja mislim da sam samo objasnila zašto sam to uradila. Objasnila sam kome razume, nekad razume, kome razume. I onda idu oni CD-evi, ono, to traje do 7. Ništa više. I da ti kažem, kad si najsjajnija, uvek će ti ljudi kako ne. Nema šansi da to Naravno. Uvek su tu skeptici. Naravno. Znaš, šta? Sve belo. Ekran. Opisuje na kraju, znaš, tu me onako, znaš da kažu Eki, da Ekrem, koliko inteligentna, pametna, to je moja ljukav lisica. Da. Opisuje ona dobio zadatak, znaš što se ovi uskoprcali, znaš, neće tamo da treba da bude modne žirire, znaš, i da nas obuče ono, da nas kreire, znaš. I sad i on shvatio, nije shvatio, u stvari je, znaš šta, ja mislim da nije teo da prkosi ovima što su se već spakovali. Da.
I krene Eki, okrene da nas upisuje. I sa svakoga, on je tako to mudro i perfidno, ko je slušao, mogo je da čuje. Pa ovoga onoga i tačno kako je on doživao u stvari, kako su se ljudi i šta su od sebe predstavili. I sad ovoga, ovo je dobar čovjek, pa onakav, ali to i to. Za Gocu. Goca jeste vredna, radna, a ima guzice, znaš. Joj, šta si? Ali pazi. Ali Goce su uprali vole da potegne. Ne sjećam se to kad je pričao. Ja se sjećam. Ali pazi šta je njemu Kad ostalo. je ja nađo godu kupatlu jedna, param da pušim, ona se tušira gola. Zaboravile onu... Najber da stavio regani ekser. Da. Ali pazi, valjda što je nosila to usko pijenu, i pazi ti njemu šta je ostalo u njegovoj memoriji. Kaže guzice. To mu je zapazio, znaš, ono guzice. Pa ide dalje, i došlo do mene. I kaže, Vesna, jes da se posvađala sa mnogim od nas, ali kaže, mnogo inteligentna, pametna žena. Da. Rekao, vidi ti mog Ekija, Eki je mene ipak ipak doživeo. Jeste, nije kao svađalicu i glupaču. Znaš, to je samo pitanje ko će kako da te prihvati, doživi kroz koju prizmu. Tako je, neki ljudi te hvale, ljudi te kude, to je potpuno normalno i ja to shvatam, ja sam, mislim, od 17. godine na estradi, tako da, ali opet kažeš, čovjek, ja sam živo biće i potpuno je normalno da ja kažem, to je mene pogodilo danas. Mislim, ne mogu da ti opišem, zato što... Dobro, sluši, kad sam dobila... Ja sve ne možeš da radiš šta hoćeš, ali kad mi neko dine na tu temu porodice, ja mislim da to kod normalnih ljudi, da tu svi trebaju da puknu. To je najbitnija stvar na svetu, najveća svetinja. Zato poštujem i nikada u životu, nikada nikome to ne bi, znači pre bi crkva nego spomenula, jer znam kako ja to doživljam. Ali ja sam se stvarno trudila, znači sve ove dane da budem i da, znaš, nećemo sad pričamo o tome da skijam. Hajde da ti ne odu ovi. Danas mi je da bio... buraši su došli. Fljus, totalni. Hajmo hladno. Ajde, čekaj. Koliko sam se radovala. Jer znam da, upravo sve što sam sad ispričala. Ali kapiraš me sve. Ljubim te. Idem da pušim. Ljubim te, draga moja. Hvala ti što si bila... Okej. Naravno. Jesi gospodin? Ljubim te, Veki. Ćao, Mila. Uživamo, šetamo. Ko mi je ušao termin? Život je lepe, kreme. Zašto vi taburaši? Evo ti, tvoj. Izlazi. Idi u WC, molim te. Drugačiji osjećaj, nije bilo živjeti ono pevač, ne znaš, on je moj.